Kaj ste vi radili unutra? Frajer nas je opet onak Photoshopa cenzurirao. Pa možda zato kaj radite neprimjerene stvari u svakom videu. Kaj neprimjerene? Bruc, imaš 15 min da uđeš unutra. Upurite me. Ima neka veća. Nek sve su iste debile. Kako funkcionirali? Kako to funkcionira? Bluetooth fruits. A di si stavio? Moram snimati spod. I to samo koji je ovo demon, kaj se događa? Ovaj frajer je isti Bruc. Gle, svjetlo su se gasla. Brutalno da smo to snimili. A kaj ti snimaš za svoj vlog, ti to nešto smijeti izbaciti? Dok ne izađe ovo i nakon tog mogu. Gledat ćeš ovo, sad ćeš vidjeti meni tebe gore ovo. Gle ova dva topla brata. Ovo je lijevi. Ej! Gdje je Fićo? Prvo sam mobil. Gdje je Fićo? Ti meni mogu. Možda? Ej! Jebe te prestani s tim više. Šta radite vas dve p***čine? Nemoj, znaš kako to boli! Ko je? Da, evo, samo da pravi, doslovno ću te ubit ću te, bit ćeš mrtva pila ti. Ajde se! Ti na mrtva. Bit ćeš šaran mrtvi. Na. Čekaj, pa možeš ovaj pomuzio. Lik! Inače, ovo je on projektira. Okej, ovo je za sad kod mene. 25% profita ide meni. Ne ide ništa tebi. Koliko? Tako? Nek ja pobjedim, dobim manje nekaj sam dao. Pa dobiš nazad svoje debilu. Ti kažeš na koga? Bruc. Ti. A ja ću onda za secreta. Čekaj, stavi, prvo da izmjerimo ruke, da vidim tvoje. Ajme, meni. Ja nemam tu. Pa nemam ja baš ruku. Dosta ste slični kaj najbolje. Ja sam mislio da imam dosta veću. Aj stisni ovako. Opa. Kak izgleda, čija je veća? Od secreta malo. Okej. Ali tvoja je više izdefinirana. 3, 4. Kak mi je zlob iskrenuo, doslovno nisam ga osjećao, Stvarno nisam pokazao. Je, 100%. Ko ti kriv? Aj, mi je zlob. Ko ti kriv? Bravo, secret. Daj mi pare. Aj, 3, 4, sad. Ali ga je istenio. Ne mogu zlobi kidati. A zlob mu kida, daj mi pare. 25% je moje. Dobro, daću ti... A, Bruc, kako si ga pušio? Ali znaš kak sam ja tebe pranko? Kak? 25% od toga je 5 kuna. Dobro. Tako da mi možeš dati sad 5 Kak kuna. je 5 kuna? Pa 20. 2,5. I od 10. Ali ti si dobio 20. Nisam. Jesi. Dobro, duži si ti 5 kuna. Lik, to je već 200. Doslovno zašto. Kak je bio, ja nisam vidio. Sam je sjedio, nisam niš vidio kaj je najbolje. Ajde pikrt! Aj pikrt! I moji druge. Aj pikrt! Feni traga polu, kupi neofen. Bruc je zaspao. Zbudio se. To je to. Gotov video. Ok, ukro sam pikrtu skate i ja se moram na faks, tako da oni ostaju snimat naš svoje. Moraš skočit Lucijanu na vrat. Aj. Aj. 3, 4, sad 3. 2. Kaj si ti radio do sada? Natjezao se ko svinja. Ko svinja. Figa, ću sutra nakon ići na koncert, to je historija. Kaj? Oj, pikrti takva beba. Majicu. Hoš ti svirat? Koliko je to ti izmjereno? Ali idem 10. Kaj radiš? Ne. Idem se napiti, ću se napiti. Kaj radiš? Snimaš ili slikaš? Kaj je to? Dobro je, bitno radiš posao koji voliš. Kaj delaš? Lik, odem ja u drvo. Ajmo. Opet. Opet. Gleva. Hoće pukne. Zašto mi nisi izgasila kameru kad si prestala snimat? Kako nisam? Trebaš uzgasit na off. Pa jesam. Ovo je tu je off. Aj. To neš, nemaš šanse. A ne možeš da gleda tamo. Ajde. Party breaker, bojne. Ajmo. Ja sam bio na Shit. Gle ovog guštera. Di je? Ovog tu. A to je žaba. Ja pikaj, to ću da te spustim. Kada se probam spustiti. No. Na. Da li voliš me?
što te ljudi divane, Da me tvoje oči ne ljube. Baša, hajde! Kaj sad ovo? No kaj? Ti si to našel? Čekaj, jel trebaš tak nabijati ili kaj? Kako će ovo skinut? Prvi put da mogu sad i žensku ulogu cenzurirat. Ajme, hoću tebe staviti cenzore. Okej, ovo je stvarno dobro. Ja jesam prekrio sad shot cijeli doslovno. Što se sad pojavi, ja? Nego kako doći do nje? A on je tako sjedne i kao gledate u mobitel i to sve skupa. Kak si ti suptilno ušeta sad ovdje. To se slučajno, nisam znao da trebaš nešto. Idemo. Bok. Nice. Doslovno je već jutro. Brutalna piletina pikrit. Pa nije tako loše kad gledaš, možda malo, ono. Gledaj, kad okreneš je bolje. Da je isto. Tičo, ajmo na kebab. Jel, pikrit. Čak smo uspjeli. 7, nije ni 7 još. Evo ga. Javimo se. Čuvaj se, Bog. Se molim. Ti mi trebaš dati 15 kuna, Bruc. Ne, bilo je, ako ja položim, ja njemu dajem 15 kuna, ako ja... Ne, nego meni. Položio sam! Reci čestitam, ovi dvoje, znači položio sam i doslovno su prvo rekli di mojih 15 kuna, Gdje je tih 15 kuna, Bruc? Ne dam. Ima ljudi. Ali nisu skater tvoji za Jesu, ali nisu tu. What up, lazy? Kakvu maskicu ima? Kako je to bilo nabijanje? Kaj ja, to što nije, kako ti saktio, gledaj kako se nije. A da vratiš ovo? Ja, kad si debil si prvi. Zašto se vas dva sažvalili? Pića, stoj! Šta je ovo? Gledaj ovo. I tamo je kuvaš. Ko bi rekao da... Baš je ovo, 5 sekundi. Lodi pik. Niti mogu, ne Počivaj u miru. nešto kaj Dori se razbacuje. Dori se razbacuje na crkvene pjesme. Stari! Neću, sjedi mi se. Okej. Naš catering, ali... Štovanje. Luciano. Ko je voditelj? Borna, drago. Nazvali smo Nika, drago mi je. domaćini, drago mi je. Zdejko. Čekaj. Došli u catering samo. Došli u catering Petra i Luciano. Jeste vi pijani? Ovdje imate i... Ovdje imate naše slike. Tamo je Ludi Fic. Brucov kuta. Ljudi Fic, to je Bruc. To sve vi napravili. Za vas. Čiji je ovo stančić? Moj. Naš. A zašto je? Ja dođem. Doslovno iši. Sad idemo robu stvar. Aj, svi po 100 kuna. Evo malo glavu samo. Doslovno lik. Nakon onog. Urađi nama. To će biti kraj videa, doslovno. Neće, imam već kraj. Imam 6 krajeva videa dosad. Pa dobro. Jala, jedek, mi gledate video. Okrili zbog auta. Bruc je još opiškit. Ovo Boris. Zdi gnos. Story time. Spill the tea, sis. Spill the tea with secret. With Boris i Pikrit. Velika novost, samo Petra se ne preziva samo. Misliš, ne zove se samo? Ona se zove Petra, a preziva se sama. Petra Samić. Gospođo, što radite tamo? Kradem. Lopužo ne kradi, lopužo ne kradi. Moj Bože. Nice, Bruc, nice! Aj za 20 kuna uzmiš kare to je život. Doris, gledaj. Koga da prereći za 20 sviđa? Koga? Ovo je njene štraf. Samo ovo su vam pričati, ovo vam izda. Brze, skranju zvrhali su raki, 200 kuna. vina, bambus ili... Ne može, ja...